Il salut. Vrućinu. A ovo kad nestane struje. Ovdje često nestaje struje. Hvala. Malo da ohladim jajca. Za nas. U nedelju ćemo se venčati. Je to ti si,
se, ženi se, jakože Avram, i blagoslovi se, jakože Isak, množi se, jakože Jakov, podbija. Promašit. Neću. Mogu li ga prečetat? Thank you.
Čekaj, Vajo, da ti objasnim. Nisam ja, Boga. Jesi. Nisam životan je. Čekao si 4 godine, čekaj još malo. Da ti kažem sve po redu. Zaklo sam je ovom lijevom, vidiš. A imam i desnu. I tebe vi, da sam ovom majku ti krvavu jebem. Služi ga. Uzmi. A šta je to? Žito za dušu moga tate. Ona ga tamo. Ona ga tamo što visi. Da. A hoćete li ga osvetiti? Mi hoćemo i moram. Hoćeš mi zapakovati malo za moga baju? Zapakujmo. Crno veselje kad sam u ovoj uniformi. Među njima. Znam da su te natjerali. Znam da si pošten. Zvjerom. Pobeštijali. Podjel na sve strane. Da nisam ovo obukao, i mene bi za provizit. Jozo, brate me. Mislim da će da me uhapse. Kod mene su lažna dokumenta za ženu i dijete Baja Lazarevića. Odnesi ih ti. Imaju voz u 6:10 za vrtačnu. Jozo, molim te, kriju se kod babanici. Evo, ostavit ću dokumenta ovdje u novinama. Evo ih, dolaze po mene. Jozo.
Kriješ Srbe, a? Koje Srbe? Znaš ti, znaš. Znaš li šta je kazna za to? Visit ćeš. On mi je nešto dao. Neka dokumenta. I ja sam odmah pošao u redarstvo da prijavim. Rekao mi je da ga gonite. A da toj ženi i tom djetetu život visi o koncu. Vozim polazi u 6:10. Pošteno sam htio da prijavim. Provjerit ćemo te. Je leptir, majko mi. E, nećeš tako izaći. Ako je doktor obećao, učinit će. Sad će on stići. Sad ćemo da vidimo što kaže. Nemojte, odrasli smo sradi. Znate mog baja, drugovali ste. Znamo, znamo. Nećemo ti ništa. Sjećaš li se kako smo se igrali kad smo bili djeca? Ovdje smo se ljuljali. Hajde. Nećemo mi tebi ništa. Leti!
Jače, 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 jače! Opa! Mama! Opa! Jače, Julej! Šta sam ti rekao? Šta si teo s tim parama? Htio sam da te obradujem, a ti me biješ, čamotinu jedna. Vidiš da sam zaradio.
Nikad više, upamti. Što? Da pjevaš neprijateljom. Stavi tačku na to. Ama za para, vetrio jedna. Nijesam mu da ih volim, no nam pare trebaju. Sve za naše putovanje ja sam zaradio pomoću pevanja. Bajo. Reci. Liješio si dušu. Uči. Jer odbina onog obešenog čekaju dozvolu da ga skinu pa nosi. Dalje. A ona crnka, kurva majorova i žena sa kučetom. Dalje. Pa neki invalid sa detetom. Kakav invalid? Bez ruke. A šta će on ovde, kojim poslom? Nisam ga pitao. Pa vi ti izda, majko. A vi ne me kum. A vi je prvi nožem. A vi je posle puca. Zapamti. Ako se meni nešto desi, ti ćeš ih naći jednog dana i povratit ga. A? Šta se desilo? Koga traži? Ubijena Lojzija Zadro. Nisam znao da ste u poseti. Ovde je jedan sumnjiv gost. Ja, god. Dokumenta. Gde putuješ? Za Beograd. Kojim povodom? Vodi malo kod moje sestre. Zašto kod sestre? Nema ko da ga neguje. Zašto si prekinuo put? Mali se razboleo. Počeo da povraća i plače. Jesi li ga vodio doktoru? Nijesam. Zašto? Nemamo para. Kada ćeš opet da nam pevaš? Sjutra. Zlatni glas. Veliki talent. Ili Bajo. Pa ne bi mene imao glasa, oda smo mi od dupe. Uči. Pakuj se. Thank you.
natrag. Ajde. Naš govna pisata, materina pijana. Vole! Vole! Izvinite, mislio sam da... Da si mislio. Gdje ti je onaj? Koji? Uzmi ključ od svih stola. Onaj bez ruke je sumnjiv. Viđen je kako se muva pored gimnazije i baš kad je ubijena Alojzije Zadra. Gore, Petić. Gore! Šta je? Upišat ću se, nije od straha majke mi. Trči, piše. Peću. Za njima, nisu daleko. Morat ćemo voda da se provučeva. Čovjeka bez ruke i jedno dete. Ein Kinder... No jebem ti sunce i... Ajde za mnom. Thank you.
Naš, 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 naš. Ko je naš? Pa, vaš, mislim. Za istu smo stvar, 100%. Za istu stvar. Govori koji se javetinja jedna, ne zaovijaj. Jao, pa Crnogorci, braćo. Braćo, Crnogorci, dozvolite, dozvolite. Bora Živaljević, autotrkač iz Beograda. Vukova. Ljudi imali oružje. Pa kako? Nemoj mati. Nema? Nema. Kakva limuzina. E, Boro, na što sam se setila? Nacit. Boro. Boro, ko je ovo? Bajo, ovo znam, pjevali smo zajedno. Moči. Pa eto, vidite, oni su prijatelji. Ješi, kolo... ješi. Ješi tamo. Ništa vam ja vjerujem. Pa nemoj, mali, mali. Evo, tamo su išćesti iz novina. To je cijela moja karijera od 31. do 41. Moči. Politika i ilustracije, novo vreme, nije novo vreme. Nemojte, pa gospodine, pa šta on je? Pa nemojte, pa vidite da plače, pa ona je umetnica. Jeste, Bajo, on je, vidi. Pa ja sam, lepo kažem da sam ja, ja znam mene, ja sam. Ajde, sedi u kolo i vozi. Vukova, stari! Znadeš da Vukilić pijanistkinja? Znam, sad sam se sjetio. Vi ste pjevali Njemcima u kafani. Otko tamo? Ponekad pratim u grad po hranu. Bore je stalno gladan. A imam i lažna dokumenta, znam i nemačku. Jel vi stvarno mislite sa ovim do Beograda? Ako bude bilo sreće, ako Bog da, eto nas kući. Samo nećemo danju, nego danju spavamo, a noću... Džomba. Velika džomba, još jedna džomba. Držite se, ljudi, bare, velike bare. Očigledno. Vidi Kozner, danje za nju noć. Ti? E, moj mali, da si ti bio 2 godine, kad se ono bio u Borskom rudniku? A on kiselina si, to mi je nagrizlo oči, ja od tada onako danje još nešto vidim. A noću, koko, košta, ništa. E, nemoj tu da pušiš, e. Tu su mi kante s benzinom. Mali! E, ne lađe ili ja? Kada su to bilo? To bit će vodilo sa leve strane. Da obelađe. Kako vozim? Napušteno. Unište nemački kamion. Gde? Sad smo prošli, Bora. Hajde, vozi. Nisam vidio. Ti čorav. Vozi ravno, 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 sad samo drži pravac ravno. Ladi se! Ajde se ti. Može malo. Može li se skinut posle? Da mu Baju ne vidi. Može, Ivan Maceton, daj. Ili lepo? Nije lijepo, no prijelje. Daj drugu. Oče, Rđo, što činiš? Htjela sam da ga zabavi malo, obrisat ću. Imala. Vidiš šta sve imamo ovdje, a? Šta ti namaže malo? Može li se skinut posle?
Da me Baju ne vidi. Može, imam atetom, daj. Je li lepo? Nije lijepo, no prije lijepo. Daj drugu. Očerđo, šta činiš? Htjela sam da ga zabavim malo, obrisat ću. Imala. Miči se od nje. Mirišeš, a? Aha. Moja mama htjela da se miriše. A ovo joj je vetinja nije dala. Samo malo veli. Brzo, brzo, Nemci! Nemci, hajde brzo, ej! Stavi što je auto. Poginut će do Beograda 100 puta. Ma ide me šta da ostavim, ovo je jedino što imam, ovo moram da spasim. To da sad čeka kraj rata. Šta da? Pa ti znaš, da ti vidiš ko pobeđuje. Ovi komunci, oni na luksuz ne daju ništa. Oni će sve ovo da uništi. Nego ja imam drugi plan. Ovi svi što ne smiju da sačekaju komunci, oni moraju zbrišu. A neće biti za sve mjesto u avionima, ovim vagon salonima. Onda ja tu stupam na scenu s ovim mojim fantastičnim automobilom. Već sam se pogodio s jednim načelnikom ministarstva za debilu lovu da ga vozim u Beči. Šta dobijem? Dve stvari dobijem. M debilu lovu, M zapad. Znaš koliko će mi plati? 5 šipki u čistom čistijatskom zlatu i koncertni klavir za radnicu. I ja, neutralna Švajcarija, doviđenja, auf Wiedersehen, sirotinjo, čao, čao, čao. Neka vam je srećan put. E, i vama. E, bukole, bukole, bukole. Slušaj, obavezno da mu nabaviš trenera. To je čudo od fudbalera. Čudo. Da te još jednom pomirišem. Ajde. Zbog. Hoćemo li ovo gušatog? Tog. Gušatog ili ovog crnog? Gušatog, idi jedi tamo. Jedi čorbu. Odlična čorba, Bajo, odlično. Bajo.
Mogu li ga ono prikrižiti? Nemoj dok se ne vrati. A što su nam se svih pet tako raštrkali? Da smo na jednom mjestu, bilo bi takara, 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 takara i gotovo. Šta sam? Pa neka. Jesi li ga tako da zna koga ubija? Jesam. U čelo. Kako me gleda? Nama nikad drug šebaju. Oca im jebem. Da znam da je to osveta. Valjo! Valjo! Imaš u muke s tobom. Nije to pravo, Bajo, nije! Šta? Sam se svetiš. Nego ko će? Pa ja sam tu. Moja majka su njih petorica. Ti si dijete? Nek sam. Imam i ja volju jednoga da skidam. Poč! Daj, Bajo, samo jednog. Ne griješi dušu. Misliš da ne znam pucati iz pištolja?
dok si ti bio u partizanima, Đoko i Garo su me vodili na Urvina da pucam u lisice. Imali smo pištolj. Begeja se zvao. Ajde, muči. Ih, kako bi ja volao Rejenu da sredim. Takada, takada! Policija, dokumenta, vozi dalje. Dokumenta. Šta ima ovdje? Isprave. Šta imaš ovdje? Ništa. Zašto je ovako teška? Pa to je harmonika. Češ da ti sviram nešto. Imate li vi svi tamo dokumenta? Imamo, imamo. Evo, imamo. Zaustavi. Baje što bi sad zapalio jednu cigaru. Muči. Nadica, Baja, gdje je Nadica? Jesu li nju? Baja!
Šta je sa obećanjem? Kojim? Da ja jednog smaknem. Rekao si. A i mama je rekla. Sanja sa mamom, rekla je. A navukla je li ti suva ruka sine? Velju nije. Pa što onda i ti jednog ne likvidiraš? Ajde, sine, posvetit će ti se. Ajde, muče. Znaš li gdje je taj četvrti? Zna. Kad ćeš ga? Večeras. Ajde, idi, jedi, nemoj da prosipaš. Ajde, pusti me, sam bolim. Baja će se obradovati. Hajde. Ne mogu, Vukole, čekam voz. Hajde, Adice, hajde, molim te. Vukole!
10 minuta za sada. Izašao malo onako, pa sreo nju. Kada mi sunce ogrejalo. Pošla za Boru da uzme makarone. A kad se vraćala, nema ni auta ni Bore. Zgrabili ih i dušmani. Dobro. Zbogom. Svako svoje putem. Biće dobro. Gdje ti je pištolj? Ode, Nadić. Gdje ti je pištolj? Evo ga. Da su ti ga našli, moram da priznaš čije. Ne bi ja priznao. Doznali bi čiji si. Onda bi mene uhvatili i ubili. A možda i tebe. Tako bi majka ostala neosvećena. Ostala su vam još samo dvojica. Stignemo, pa ćemo negde da nađemo jagode, a jak ćemo da nađemo neke koske, a jak se hoćemo. Za mnom i gledaj. Idemo. Sad lepo uđeš i do njega. Ajde, tako je, sad se dobro. Neka, neka, neka.
deka, deka, ružne domi, deka, deka. Koliko ćemo ovdje ostanemo još malo? Najmanje pola ure. E, idemo još u gostionu, imamo, popijemo mi još pojedno. Imate karte? Ne. Dokle trebate? Do mora. Baju, eno ga onaj sa psom. Njega sam sinoć vidio. Muči. Rekao sam, van sa njim na platformu. Kako ću, ne može, on je bolestan. Kud ga vodiš onda? Pa mi svaki jesen idemo na more. Ljekar nam je savjetovo. Pizda tebi, materina. Čujete, narode? Rad bjesni, domovina krvari. A on vodi psa na more. To mi je sad jedini prijatelj. Stari je, ne može. Konduktor! Ljekar nam je dao i uverenje za mene. Evo i za psa od veterinara. Evo. E, ljudi, da ovo nijesam čuo svojim ušima, ne bi vjerovao. Eto i takvih ima, jebe se njemu za žrtve i stradanje. On vodi svog psa na more, a možda i špijun. Smrdi meni ova priča na špijune. Sve ih je više ubačenih. Evo, a imao sam i majmuna. Ali nestao mi noćas kad su pucali. Možda su ga i ukrali, ne znam, doći on. Ja imam pasije, evo. Jeli? Evo, ovo su njegova dokumenta. Dok čiji si? Kako to? Kako da mislim? Pa mislim, čije poruke nosiš, od crvenih, a? Koji crveni? Neće to tako proći. Neće. Bježi! Bježi! Stani. Znači, bili smo u pravu. Kuda? Na platformu. Kako platformu? Pa ovaj kondukter mi je rekao da idem. Kakav kondukter? Kondukter je ovaj. A može biti da je jevrej. Može, može biti. Isprave su mu sigurno lažne. Da, isprave. Mora da su mi ukrali kad su ukrali majmun. Ili da ti ne praviš majmunima sve nas ovdje. Sjedi! Da se nisi mako. Daj meni jedno. Nemam. Ako nemaš, puna ti kutije. Nemam za tebe. Šta ti to znači, nemaš za mene? I ove su mi. Nema isprave, laže. Laže sve. Sve ih je više. Ja idem sa psom na more, po savjetu lekara. Evo imam i dokumenta. Izvolite. Polazi. Ljudi. Sad će ih biti jedan manje. Nijesi mi odgovorio. Reče nemaš za mene. Je li da ti nisi nešto ljut, iako se ne znam? Da to nije zbog staroga. Da vi niste ista skupina. Ista banditska govna, a? Ne daj ih, Baju! Ne daj ih! Zašto da ih ne da? Ulazi. Diži se.
Imate li soba? Biti će, biti će. Vidite da bježe. Hajde. Nema, ali supa je lijepa, vidjet ćete. Jedi. Ovi je izdo mamu. Jest. Tog dva puta ubi. Molim te. Hoću. Pa onda da odemo do mora, da ga malo pipnem. Malo mi se zamantalo. Jedi. Snaga na usta ulazi. Dedar, zini. Stoj! Bubo Švaba, jedan je jelca oči njega. Mene tražiš, Baju. Tebe. Evo me. Namirio si četvoricu. Još ti ja falim. Morao sam da izdam. Obećali da im neće ništa. Prevarili. A onu uniformu sam morao da nosim. Ja sam Kellner, nisam heroj. E iz ovoga niti znam da pucam, niti sam ikad pucao. Ne nosim nikoga na duši, samo nju. 4 godine ne spava. I ja. Mogu sam da bježim, a došao sam. Mogao sam da te prijavim. Znao sam da dolaziš. Javila mi Haskova žena iz Grgura. Daj, Bajo, da se nagodim. Ja sam Kellner, običan čovjek. Evo, predajem se. Sjedi. Thank you.
Nemoj mi u srce, molim te, Majo. Ja sam obidu čovjek. Natjerali me. Bože, oprosti mi sve grijehe. Kao što ja opraštu dužnicima svojim. I povedi mu rajsko slavanje. Nemoj ga boj, molim te, nemoj ga! Baju, je li to sloboda? Jeste. A mame nema.